Ministarstvo za rad ima dve oblasti gde posvećuje najveću pažnju svojim nadzorima, to je oblast radnih odnosa i oblast bezbednosti i zdravlja na radu. U prethodnih tri meseca koliko je i ovaj izveštajni period obuhvata, mi smo izvršili preko 250 nadzora, što iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, što iz oblasti radnih odnosa. Ono što je možda i najosnovniji podatak jeste da smo mi u tim nadzorima utvrdili da 45 lica nema zaključene ugovore o radu i nisu prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje ili, kako se to kaže, rade na crno. Nakon naših nadzora mi smo uspjeli da nateramo poslodavce da se 42 lica zaključe ugovor o radu i prijavi ih na obavezno socijalno osiguranje i naravno nakon utvrđenih nepravilnosti preduzeli smo mere u skladu sa zakonom. Ono što je možda pozitivan podatak jeste da smo u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu u prethodnom periodu imali samo tri povrede, to su bile lakše povrede, pre svega stalnim angažovanjem na terenu, a i naravno svest poslodavaca se zaista dosta promenila u prethodnih nekoliko godina, tako da stalnim, eto, i vašim angažovanjem i pomoći medija i naravno i našim angažovanjem, mi smo uspeli da ubedimo poslodavce da je zaista oblast bezbednosti i zdravlja na radu nešto što je osnovno pre svega zbog bezbednosti radnika i naravno i obaveza poslodavaca koje oni imaju. Osnovne delatnosti koje smo kontrolisali u prethodnom periodu bili su oblasti građevine, ugostiteljstva i trgovine, a u narednom periodu pre svega ćemo obratiti pažnju, naravno dok je ovo lepo vreme, na oblast građevine i taksi prevoz i naravno oblast trgovine.